Sivo zimsko popodne. Nikako ne mogu da se oslobodim činjenice da naši mediji su potpuno neslobodne organizacije. To su ljudi koji bi trebali da imaju novce i toliko integritet, međutim to su ljudi koji očigledno neki višak novca nadoknađuju svojom uređivačkom politikom. Stvari se nisu dogodile. Nije gađena bolnica u Novoj Kahovki. O tome se sumnja. Svako pitanje vezano za Rusiju je sumnjivo. Svako pitanje vezano za Srbiju je sumnjivo. Svako pitanje vezano za Kosovo je sumnjivo. Stvari nema. Zlikovački državni mediji, pa i oni koji nisu državni, jedno te isto, u jednom stvaru svi su protiv Rusa. Oni učestvuju kao medijska podrška napadu na Rusiju. Tu postoje par izuzetaka kao što su Happy ili Russia Today u ne SBB pakovanjima, ali svi ostali mediji su potpuno u istoj funkciji. Čak i ova dva medija koja sam pomenuo nisu u potpunosti istraživačka, odnosno slobodno da objavljuju sve što žele i možda je to i razumljivo za njih. Oba dva nas u svakom slučaju suočavaju sa onim što ljudi osjećaju i onim što se možda dešava, onim što se može prikazati i naći, jer mnogi ne bi našli da vide sve ono što su videli, da nije sve to tako. Pored toga, možda se najbolje vidi o tome da koliko se saučustvuje u tom planu, ne znam li to neko primetio. Više ne možemo ni na jednoj našoj televiziji da vidimo kako će biti vreme u Evropi. Nema, sad nam je Srbija tu, dotle, malo, ako i smemo Kosovo nešto da pokažemo, mi pokažemo, ali ništa drugo, znači, potpuno smo, dakle, strateški odsečeni od vremena u Evropi, evo vidimo ove sive dane kod nas, Bože, kako li je to u Holandiji, jer je sunčano i Danskoj, sve razmišljamo da, verovatno, ako bi pokazali na televiziji, bi tamo vratno bilo jedno 10 stepeni, na primjer. Tako da bi ljudi išli u majicama sa kratkim rukavima po ulici. Zanimljivo je da se nije dogodilo ni obeležavanje oslobađanja Auschwitza na našoj televiziji. Naša televizija je pokazala, svaka naša televizija je pokazala šta se dogodilo, da se to obeležilo. Recimo u Jajincima, koji je bio to stratište kod nas, ali nijedna televizija tog dana nije pokazala šta se dogodilo u Auschwitzu, a u pitanju je zapravo dan oslobođenja Auschwitza, odnosno dan holokausta koji se kao u svetu stavio. To je zanimljivo, iz kog razloga niko ništa nije javio o, da kažem, obeležavanju koje se dešava na samom mestu, to jest u Austriji, to jest u Poljskoj. Možda zato što niko nije pozvao našeg predsednika ili zato što je zabranjeno onima koji ne podržavaju politiku Evropske unije da dođu na obeležavanje oslobađanja Auschwitza koji su oslobodili Rusi, tako da niti su Rusi pozvani, niti smo mi pozvani. Prosto je pao u zapećak i skriven taj događaj bez pominjanja gde se taj holokaust desio. Inače i sami Jevreji kada ih pitamo i kada vidimo njihovu upotrebu termina holokaust, vide da
vide da samo da holokaust važi samo za njih, samo su oni preživali holokaust. Mi nismo preživali holokaust, nisu ni Rusi preživali holokaust. To samo Vladimir Putin pogrešno misli da se holokaust odnosi na sve žrtve. I to je naravno potpuno u skladu sa onim poznatom pričom Tali Gebelsova, ili znači da su Rusi onaj narod koji pogrešno veruje da su svi ljudi ljudi, da i Rusi nisu ljudi, nego da su oni stvorenja neka tamo, kriče da se... I tako malo po malo vidimo da sve više, međutim, ima tih otvorenih pozivanja na nacizam i da je to nešto nekako primenljivo na Srbe i na Ruse. Da. Prosto je neverovatno. I onda nije ni čudo da se svako od nas nalazi kao neka monada, to jest neka loptica na čijim se unutarnjim zidovima pojavljuju slike bez vrata i prozora, gde izloženi onome što se tiče ne neposrednih stvari u našem životu, počinjemo da dobijamo potpuno lažnu sliku onome što se oko nas zbiva. I na ovaj način, kako mi apolitični bili, utiču na naše mišljenje. Čak i oni apolitični uzmu pa pogledaju vesti N1, na primjer, misleći da, eto, ovo su već od uvek neki tamo državni mediji nisu ni najmanje naivni, daleko od toga, počelo od crvenog RTS-a koji je nekada bio plav, a on se dodvorava BBC-u i iskazuje lojalnost. Upravo tako i obaveštavaju. Kaže, udario je helikopter prilikom spuštanja, udario je o pistu. Nijedan vest koja tog dana ide ni na jednoj televiziji gde se uvek ta vest ponavlja ne govori ko je to rekao. Ko je to rekao? Ko je to mogao da zna? Kako? Ko je mogao da bude prisutan? Možda neki tajni britanski špijun koji je prisustvovao sletanju predsjedničkog helikoptera u kome nije bio predsjednik. Zanimljivo je, vidimo da vesti putuju, a naša bedna pozicija monade se ne menja. Jedino što ta monada ne opšte ni sa kakvim Bogom, nego sa Googlom. Ako ne opšte ona sa Googlom, onda Google opšte sa njom, kako god to uzeli. Sve u svemu, kad se sve uzme, šanse su nam vrlo male, ali jedino to je jedino što imamo. Mislim da nam kosovska sudbina ne gine. Baš kao i 99. narod će odreagovati u jednom trenutku kad bude bio ugrožen. Da li će to značiti da on tada leti u nebo jer zna svoj put? To ćemo videti. Kao da je čitava ta sudbina već unapred određena. I ako zaista pogledamo ovu okruženost NATO i pseudo-NATO zemljama i neprijateljskim narodima i tako dalje, čini se da je pozicija Srbije takva da je, dakle, ne s medijima gledajući, nego gledajući sobstvenim očima neku geografsku kartu, može se vidjeti da smo mi praktično sasvim odsečeni i da se zato nama i postavljaju uslovi koje ne možemo da ispunimo. Te jedino ako budemo pristali da ih ispunimo na ovaj ili na onaj način, kako to kažu, de facto, a ne de jure, onda ćemo da budemo ostavljeni na miru,
da bi neko drugi došao i to što je de facto zapravo priznali de jure. Jel da prestanemo da agitujemo za protiv nezavisnosti Kosova, pa šta su ovi naši prijatelji crni i crveni i raznorazni drugi žuti, budali, jel? Prvo smo ih to molili, a onda ćemo od toga da odustanemo. Jer ćemo, eto, da dobijemo ekonomske sankcije, jel? Tad ne možemo da se razvijamo. Ne možemo dugo da planiramo. U stvari, nijedna verzija koja podleže i ona koja navodno ne podleže, zapravo nemaju vremensko određenje. Ja se u osnovi slažem da verzija kosovske sudbine je ona koju mi ne možemo da ne izaberemo, jer u krajnjem času to će biti tako, i to znamo svi, ali izgleda da niko više zapravo nije spreman da o tome nekako da se za to bori, da tome nastoji, da razumno možda pogleda i da vidi da je možda potpuno bezumno u jednom trenutku prosto ne podleći i ne priznati da si deo nekog tamo, da si dominio nekog tamo zapadnog sveta koji još ovdje ima namjer da sprovodi kaznene mere, da nekog nagrađuje, nekog kažnjava, da sve odvratne, lojalne sluge koje nam se pojavljuju i preko televizije, Boga mi, i u životu, i na mestima na kojima odete da govorite o nečem drugom, oni vam se pojave kako da kažem, sa psihologijom gigliste, otprilike, I naročito su odvratni oni koji su prošli te kurseve i koji nisu glupi, to jest ne rade iz, da kažemo, nehata, neznanja, nego dobro već obučeni, imaju svoju anti-Srbija i anti-Rusija priču kojom nas neprekidno gnjave. Pa, neko bi rekao, šta onda, pa tu dalje uopšte raditi, jel? Pa, jel da oni koji ne moraju da brinu za sebe same, kao za sebe, oni bi zaista mogli nešto da tu pridodaju, jel? Naprimjer, lični angažman ili nekako malu neku pomoć u nekoj, kakvoj takvoj odbrani, jel? Ne, nikako, nikako, potpuna predaja je samo uvod za dalje prehrajanje Srbije. Svi znamo da je ta ideja od uvek bila predkumanovska Srbija, ako je uopšte i bude, a i ta predkumanovska bi bila podjarmljena. Tako da, ni s jedne strane kad pogledate nemate vesele perspektive i to je ono, to je ono što je nezgodno. Nama neutralnost više sasvim očigledno ne odgovara i jer se tumači kao svrstavanje uz Rusiju, a mi ne možemo da se ne svrstavamo uz Rusiju, jer eto tako osjećamo gotovo svi skupa, pa čak i oni među nama koji tvrde sasvim suprotne stvari. Pogledajte da tim stvarima prilaze na isti onaj način na koji prilazimo i mi. Ono što je međutim tragedija, jel da, tragedija valjda od starih Slovena na ovamo, a sada više nego ikada. Evo možemo da vidimo da na jednoj strani među Slovenima stojimo Rusi i mi, a na drugoj strani stoje preostala divna slovenska braća, koju mi nazivamo slovenskom braćom, a oni u nama vide nešto što treba iskoreniti, istrebiti, čemu se treba osvetiti i pa apsolutno ga uništiti, zamislite. Jedna Češka je upravo izabrala NATO generala Pavela za svog narednog predsednika, što pokazuje da su se vratili i da su urađeni
u novom ruhu, dakle, gde nemate nekakvog intelektualnog angažmana, gde predsednik nije taj intelektualac koji je Zeman bio, koji je evo sada kod nas opušteno posetio. Opušteno je svoje posete, izabrao je Srbiju, jedini čovjek koji nam se izvinio zbog bombardovanja, iako je Češka tada prihvatila da se na Srbiji izvrši bombardovanje. Ali sigurno general Pavel nam se u najmanju ruku neće izviniti, ako ne bude povukao izvinjenje onoga koji je bio pre njega ili nešto slično uradi, pošto je to jedan vrlo lojalan čovek. Bilo kako, vidimo da od Litvanije do Crne Gore i Makedonije i tako dalje, svi su nas okružili. Crna Gora u NATO paktu. Zato je naša pozicija te fizičke odvojenosti zapravo od bilo kakve moguće pomoći veoma nezgodna. To je bilo jasno u trenutku kada Lavrovu nisu dozvoli gorostasno Crna Gora i još gorostasnija Severna Makedonija da navodno tim koridorom doleti u Srbiju. Da li to znači da treba da u svemu popustimo ili ćemo se opet braniti? Neko je pitanje, nemo li čime. U svakom slučaju, taj jezičak nebiranja jedne ili druge opcije računa sa tim da se nešto izvan nas dešava što može da utiče na odnos prema nama. A to mnogi smatraju zabludom. Ali ako to ne bi bilo slučaj, i ako se ne bi barem uračunala makar najmanja mogućnost nečega takvog, to bi značilo da je možda malom galskom selu došlo vreme da se preda kao što se predalo 2000. godine. Da li će se malo galsko selo predati ili ne, pa u svakom slučaju to ostaje da se vidi. Znajući nas, nećemo. Ali kad budemo pogledali našu istinu u slučaju opasnosti, verovatno. Kad se saberu svi oni koji se plaše ekonomskih sankcija i drugih političkih problema i smanjivanja plata i pada standarda. Kada im se to predoči, onda vidimo da je slika u Srbiji koja se busa u grudi i hoće da ratuje za svoju slobodu mnogo mračnija i da je zapravo mnogo više onih koji su zapravo prešli rang patriotizma i postali obični konformisti koji svoju temeljnu egzistenciju ne bi menjali ni za šta. I ta zabluda je, nažalost, možda jedna od najvećih zabluda današnjice. Ako dođe do Trećeg svetskog rata, a on je po mnogima počeo i možda možemo da kažemo da je počeo još 1990. godine ili 1989. Možda je počeo sa tim padom Berlinskog zida, nekog hladnog rata. Vidjeli smo da je ovaj drugi hladni rat relativno kratko trajao od 2007. pa do 22. 15 godina svega. Pitanje održanja slobode i kompletnih svetskih uslova kada bi moglo da se diktira, kada bi do samosvesti došli mnogi narodi sveta i ne bi bio takav problem. Jer sistem napadnut sa svih strana neće moći da se brani. Dobili bismo ono što čemu smo već govorili, da su oni opkoljeni. To je ta Radovanova dijalektika, mi oko njih i oni oko nas i oni oko njih.
Tu bi onda, ali to su procesi čije se ubrzanje teško sada može predvideti. Vidimo sada pojedinačne slučajeve koje nesumnjivo pokazuju dah slobode kod ostalih naroda sveta. Nama ovde i perspektivom ovih informacija koje ovde se sustiču ili koje dominiraju, ili bar javno dominiraju, su mnogo drugačije nego predstave stvari u svetu. A mi smo, budući da smo pod kupolom zapadnog panoptikuma, mi vidimo samo ono što nam se dozvoljava u našim besmislenim monadama i našim sobstvenim izborima koji u velikoj meri pristaju na ono što im se nudi kao nekoliko opcija od kojih nijedna nije dobra za nas. Tako da ne izgleda da će svi naši kosovski problemi i ostali problemi mnogo značajno izgledati iz perspektive globalnih dešavanja. U najmanju ruku tu je ovaj rat koji zaista treba samo još da se proširi. U jednom trenutku će neko morati da napadne ili Poljsku, ili Nemačku, ili nekoga sličnog. Kada oni navru odande, onda će biti totalnog rata. Postoje još pre godinu dana neki snimak Makrona u kancelariji u kojoj on dobija poziv i kaže na ono što se ne čuje da mu je neko rekao, on govori, aha, war total. Čak ne ger total, nego war total, nešto je sa nekim na engleskom pričao zapravo. I to je već tada moglo da se nasluti da će Zapad mnogo više zagristi od onoga što je izgledalo da je naprosto Ukrajina. Ta otrcana fraza o nekom trbuhu Rusije kroz Ukrajinu je ne baš tako otrcana kada gledamo zapadne planove koji neće odustati od ove Ukrajine i pokušat će čak i preko Belorusije, kroz Poljsku, da priđu Moskvi i vidimo da je izgleda da je sve počeo da biva van kontrole. Naime, ono je pod kontrolom, tako što imamo sistematski na zapadu i u ovim dominionima koji se predstavljaju kao želja za evropskom kulturom i američkom kulturom, vidimo da su tu na vlasti, boga mi, ozbiljne psihopate, da to više nisu obične psihopate, tipa običan političar, pa je sad tako željan moći, pa ne znam, ovo, ono. Nego vidimo da je to jedno ozbiljno ludilo, vidimo da čak i ove mlade snage, koje navodno nekoga provociraju oko ekologije, pa bacaju, dakle, farbe i ostale sranjice na nekakve zastakljene slike. Vidim da sebe nazivaju poslednja generacija. To je vrlo, vrlo, vrlo zanimljivo, obzirom neke naše ranije razgovore na temu planeta majmuna. Dakle, vidimo da su veoma ekstremne te grupacije koje su na vlasti od Amerike do ove jadne Ukrajine. Te jadne Ukrajine koja hoće se pridruži istoj onoj zabludi svoje zapadnoslovenske braće, koji su veliki borci samo kada iza njih stoji velika Amerika, koji pokušavaju da svoju sobstvenu sramotnu ulogu u odnosu na zapad, mučnu možda, tešku, ali gotovo sramotno u tom slugeranjstvu, u tom poistovećenju s neprijateljem. U toj žarkoj želji da ponovo svi zajedno krenu prema toj Moskvi, da zaborave da ih na kraju čeka i Staljingrad, i Kursk, i još po nešto. Prosto je to čudno, prosto kretati u suludu bitku u želji da možeš dobiti
rat do uništenja, koji nije rat do uništenja, nego rat uništenja, apsolutno. Male izdvojene grupe ljudi na zapadu koje vladaju u veoma niskom procentu po brojnosti, veoma, veoma niskom. To se radi se sigurno o manjem broju od promila. Koji zapravo nekakve odluke donose i još donose nekakve planove, zanešeni tom idejom koju ne mogu da prevaziđu, dakle, spremni su sigurno da žrtvuju čitav svet i čitavu tu prirodnu okolinu o kojoj inače lažu svo vreme poslednjih malo više od 20, sigurno 30 godina, o takvim klimatskim promenama i da dozvoljavaju naučnicima da primete one klimatske promene koje se doista događaju, ne ove koje oni pričaju. Da. Znate, mislim, u bilo kom trenutku ako odete na Terazije i merite zagađenost vazduha, on će vrlo retko kad biti prihvatljiv. Ali zato na Dedanju je prihvatljiv, tamo je prihvatljiv. No dobro, uz ove poruke o tome da nas, opet možemo da kažemo, na žalost, i su više zanimljivo vreme čeka, želim svima koje učuju da ga prežive.